nastavljamo u istom stilu. Da li će nas sve zameniti roboti? Nas ovde svakako hoće jednog dana. Bez koga od nas će tržište lako, a koji poslovi će postati nezamenljivi? 4.0 Fest daje odgovor na ova, ali i brojna druga pitanja i predstavlja pravila igre na tržištu rada u narednih 5 kalendarskih godina. Period relativno predvidiv sa stanovišta razvoja tehnologije. Organizator festivala Andrijana Sajko će nam razjasniti sve ove nedoumice. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, rekli smo 4.0 Fest koji se danas otvara. Šta će sve posetioci moći da saznaju o njemu? Posetioci će moći da saznaju koje to promene na tržištu rada donosi industrija 4.0. Koje promene donosi nadolaziće najbrža industrijska revolucija do sada i koji poslovi će nestati, znači za kojim kadrovima više neće biti potrebe, jer će ih zameniti, ajde da ne nazovemo to tako grubo, da će ih zameniti mašine, ali prosto njihova zanimanja neće biti neophodna, jer će postati mnogo isplativiji način da se te neke stvari realizuju, a opet donosi neka nova, jer kroz istorijski podatak je da svaka industrijska revolucija i svaki tehnološki napredak više zanimanja donosi nego što odnosi. Pa koje su to, dakle, zanimanja koje će nestati, šta će nam se pojaviti ponovo, koliko možemo da budemo sigurni u tom? Pa koliko možemo da budemo sigurni, ne možemo da budemo sigurni ni u što u suštini. Sve je relativno. Sve je relativno, apsolutno. Jedina konstanta je promena. Aha. Nešto se menja. Nestaće, recimo, neće nestati potpuno, ali sve manje će biti potrebe za kasirima, sve manje će biti potrebe za recepcionerima, recimo, te stvari lako mogu da se automatizuju, ali, recimo, ne znam, nastaće dron operateri, nastaće nova zanimanja u sferi medija, kao što su influenceri, digitalni marketing i sve to što koristi savremene tehnologije. Novi voditelji u vidu holograma, što su Kinezi već izmislili. Kinezi su već krenuli i sa hologramima i sa robotima koji vode programe, tako da može da se desi da tu, ali ipak, pošto u jedan od učesnika festivala je RTS Planeta i zajednički u diskusiji o tome šta je to što pokreće medije, došli smo do zaključka da ipak kreativo ono što puni taj sadržaj i da je ipak ono što nas sve privlači ka nečemu, ta mašta i to nešto što mašina ne može da zameni. A kojim će to sve znanjima i veštinama mladi ljudi morati da ovladaju u narednom periodu kako bi bili konkurentni na tržištu rada? Mladi ljudi će pre svojega morati da poseduju određena informatička znanja. Znači, morat će da budu digitalno pismeni. To je prosto neophodno u vremenu koje nadolazi. Teoretska znanja će morati nekako da se transformišu i preformulišu da postanu sve više praktične. Tako da to su neka osnovna znanja, a sve ostalo zavisi od delatnosti kojom se bave. A prilagodljivost, da li je to jedna od glavnih i ključnih osobina u 21. veku? Apsolutno. Prilagodljivost je jedna od, pa ajde da kažemo, najpoželjnijih osobina u 21. veku, jer se sve dešava tako brzo, sve se tako brzo menja da čovek koji nije spreman na promenu prosto ne može da ostane konkurentan. Dakle, nema više onih poslova do 43. i 45. godine radnog staža u istom preduzeću. Takvih profesije sve manje, kod nas ih možda još uvek ima do nekle, ali u svetu već nema, u razvijenom delu sveta. Večerašnji nastup je rezervisan i za muziku i za svečano otvaranje. Šta ćemo pomoći vidimo? Organizovali smo sve tako da i zabavni deo programa, muzički deo programa u potpunosti oslikava to kako će se industrija zabave razvijati u 21. veku. Najpre ćemo vidjeti nastup plastirske harfe. Sjajni inženjer Goran Ferenc je stvorio taj koncept kod nas prvi. Tako da vidjet ćemo kako se svetlosni zrak pretvara u ton. Potom ćemo imati plesnu grupu. Na kraju će žurku i atmosferu napraviti sjajna mlada muzičarka Lea Davogić. Sutra uveče ćemo zatvoriti festival koncertom Majrije Fema. I organizovali smo, pripremili različite diskusije u formi okruglog stola, gde će ljudi moći stvarno da saznaju sve o tome šta nas čeka u nekom periodu od narednih 3 do 5 godina. Koliko to vama kao organizatorima festivala pomaže u stvari da skenirate javnost i mlade, njihova razmišljanja, njihove želje o budućnosti i da prilagodite sadržaj? Nama to dosta pomaže, jer kroz pripremu sadržaja smo se konsultovali upravo sa mladima, sa tom nekom generacijom koja sada završava srednju školu, sa tom nekom generacijom studenata i gledali smo šta je ono što njima najviše fali. Jer ne postoji, bar mi nismo naišli do sada, na to jedno zborno mesto gde mladi stvarno mogu da se informišu o tome šta će raditi kada završe sve te škole i od čega će sutra izdržavati svoje porodice. Da li je to glavna briga, da li je to ključno pitanje? Kada vam se obrate, ne znamo šta ćemo sada u 5, u 10 godina narednih.
Mislim da jeste. Mislim da je veliki problem što nemaju spektar zanimanja. Oni znaju koji fakulteti postoje, znaju koji obrazovni profili postoje, ali ne znaju da li ih ti profili spremaju za neko konkretno zanimanje i šta će moći da rade, gde će moći to svoje znanje da primene. A imaju li, kada već govorimo o tom znanju, upotrebljivo znanje ili je to uglavnom teoretsko znanje? To ćemo danas ćemo imati baš diskusiju na tu temu u 18 časova. Delegacija Evropske unije inicirala ovu temu i vidjet ćemo baš koliko je naš obrazovni sistem spreman da se prilagodi promenama koje dolaze, jer trenutno ovo stanje kakvo je zahteva neke ozbiljne promene. Da ne bude, kolega, jeste učili iz udžbenika Kovačevića, a niste? E, vidimo se u sledećem ispitnom roku. A ne šta vi znate u stvari. Ne, zaista je jako bitno šta ljudi znaju da rade sve više. Veliko pitanje je da li fakultetska diploma ili ne. Da li je to zaista neophodno da bi neko bio ekspert u oblasti, jer postoji ona teorija da 10.000 sati istraživanja i rada u nekoj oblasti posvećenosti nečemu čini eksperta. Tako da, da li to podrazumeva isključivo akademsko obrazovanje ili podrazumeva sticanje nekih veština, to ćemo čuti tokom dva festivalska dana na Dorćol placu. Hvala na pozivu, Andrejana, hvala najlepše na gostovanju. Hvala vam.